Gospodine Ljubinkoviću, slobodno se nadažem da je naša ekipe, čak i nije rezultat toliko ne ostala koliko je ekipa koja ipak ima koji gledaju malo tih hranaca, ali od svog početka se nije dobro pitanje da je ova razlika zaista da sad nije naša pomaka. Vaš komentar? Jeste, suviše smo prvo nervozno ušli u ekipu, ušli smo i oslabili bez par iskusnih igrača, bez Dankova, sa povređenim Dušanom Živkovićem. Golman Jordanov se žali na povredu, malo sam i strahovao ovu utakmicu, jer ovu utakmicu rešava za treće mesto na tabeli. Ušli smo oprezno, polako, krenuli smo sa željom da dobijemo se što više razlike da bi prestigli rivala koji je bio ispred nas pre ovog kola. Momci su shvatili utakmicu ozbiljno od samog početka, krenuli smo jako i već na poluvremenu pravili 3 do 4 gola razlike na rezultatu pobede. U drugom poluvremenu sam pred kraj dao šansu i mlađim igračima koji su iskoristili na najbolji mogući način. Čestitam ekipi Radana iz Levona na fer i korektnoj utakmici, čestitam mojim momcima na izuzetnom zalaganju i ostaju nam još 2 kola do kraja, gde se nadam da ćemo da kući pobedimo još jednu utakmicu i zadržimo treće mesto na tabeli. Ono što takođe mogu da kažem da je utakmica zaista bila lepršava, imala jedan tempo, dinamiku, ali ono što takođe kažem krasi sve ovo da je bilo i nekoliko zaista sjajnih poteza i sa jedne i sa druge strane. Pa jeste, dosta smo radili na treninzima, čak i ono što smo uvežbavali nije odrađeno, da li zbog loše odbrane koje je u stvari protivnik igrao neku odbranu divlju koju nismo mi u početku mogli da se snađemo. Nisu igrali ni 6-0, ni 5-1, ni 5-2, ni 4-2, nego igrali smo neku divlju odbranu i u početku nismo mogli da se adaptiramo na njihovu odbranu. Ali u nastavku smo već to nekako prevazišli, dogovorili su slučajnice i krenuli baš kako treba.